Kako smo nešto ranije izvestili, u romskoj mahali u Gračanici živi 120 romskih porodica. Osnovni problemi sa kojim se većina njih suočava jesu teško ekonomsko i socijalno stanje. Naš dopisnik sa Kosova, Budimir Ničić, posetio je porodicu Ramić u ovom naselju. Petočlana porodica Ramić živi u iznajmljenoj i oronuloj kući. Akih i Sejma imaju dva sina, a pre tri meseca dobili su i ćerku. U kući od nameštaja je samo jedan krevet, improvizovani krevetac za bebu i šporet iz koga izlazi dim na sve strane. U jednoj od soba nedavno je pao plafon, ali na sreću u tom trenutku u prostoriji nije bio niko od ukućena. Ova kuća je jedan iz Prištine. On mi pusti, sam ga zamolio da mi pusti, jer sam se odvajao tad, sam imao samo jednog sina i čale mi stero iz kuće i sam ga pitao ovako telefonom. Kažu, i ja sam razbio vrata, sam ušao unutra, bio polom, pa ja pomalo sam ga krpao i sad živim ovdje. Glava porodice, 22-godišnji Akih i njegova supruga Sejma su nezaposleni. Njihov jedini mesečni prihod je 30 evra. Taj deći 3000 dinara, ništa više. Ništa više. Evo kako što vidite, živimo danas do sutra, drva ništa, šporet nemamo. Ja ne znam kako ću da prođem ovu zimu. Da jedemo, nemamo ništa, da pijemo, nema. Jel vam pomaže neko? Niko, bati. Niko. Ne bi se nafalio već pored drva za zimnicu, da jede. Tako. Predstavnik Internacionalne unije Roma na Kosovu, Jefta Aksić, kaže da se problemima Roma u Gračanici ne poklanja dovoljno pažnje. Aksić smatra da je za ovakav položaj ljudi u romskoj mahali, pored samih Roma, odgovorna i lokalna vlast. Stereotipni način razmišljanja Roma je da je beda i sirotinja Bogom dana. I oni su se time pomirili. Nisu narod koji žele da preko svoja prava traže putem izlaska na ulicu, demonstracijama i ovo, već žele, zatvaraju se, skučavaju se, mnogo je ljudi koji oko njih manipulišu. Razumete, daju im malu humanitarnu pomoć, obećanje, ljudi su u takvoj kategoriji socijalnog staleža da oni to poveruju ljudima. I oni su se interesantni samo kad su izbori. S druge strane, gradonačelnik Gračanice Bojan Stojanović najavljuje bolje dane za stanovnike romske mahale u ovom mestu. Mislim da odgovornost nosimo svi mi, ali odgovornost nosi i oni sami. U opštini Gračanice imati prijatelji i partneri, mi želimo na svaki način da im pružimo pomoć, tražimo od njih da naprave akcioni plan za rešavanje njihovog pitanja i problema. Ono što mi evidentiramo, mi rešavamo. Sada ćemo pomoći u tašnama, knjigama, opremi za školu za ovu godinu, pomažemo Romski edukativni centar, pomogli smo im na lep način, čestitali Bajram, to ćemo raditi svake godine. Na teritoriji opštine Gračanica trenutno živi oko 1800 Roma. Nekoliko stotina njih je nakon rata 1999. godine bolji život potražilo u zemljama Zapadne Evrope. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.